Moj današnji gost, primarius dr. Ale Kračić. On je inače specijalista, ali moram sada da pročitam da se ja ne bih zbunila, a Ale će nam objasniti šta to zapravo znači. Specijalista zdravstvene politike i menadžmenta. To je meni pod znakom pitanja i naravno specijalista maksilofacijalne hirurgije. Da, jeste, pa dobar dan. Šta nam je ovo? Iz maksilofacijalne hirurgije sam dostigao do nivoa primariusa, to je najveće stručno zvanje, a iz zdravstvene politike i menadžmenta do nivoa profesora. Sad, zdravstvena politika i menadžment je relativno nova specijalizacija, znači stara je nekih 15 godina i kad sam je ja pohađao, zajednička je bila za medicinski fakultet i FON. Dakle, Fakultet organizacionih nauka je zajedno to sa medicinom osmislio za nas lekara. Oni su pre toga imali neki svoj zdravstveni menadžment koji nije bio na tom nivou kao što je ovaj, ali ovaj je bio master nivo. Znači, recimo ta diploma koju sam ja dobio od FON-a januara 2009. godine piše specijalista menadžmenta u zdravstvu, professional master. To nisu hteli da prevedu na srpski, nego da stoji tako da bi kao nešto bilo validnije, valjda u inostranstvu, ne znam sad tačno te detalje. I bivša prorektorka Beogradskog univerziteta, nažalost pokojna profesorka Nevenka Žarkić je sa FON-a inače dogovarala to isto, nažalost sa pokojnim našim dekanom Bogdanom Đuričićem, dekanom medicinskog fakulteta, da to bude na jednom svetskom nivou, a da opet ima neke inovativne primese, ali u smislu toga da bude prilagođeno našem zdravstvenom sistemu. I zaista, pre 15 godina, nekih 40-ak od nas koji smo završili tu specijalizaciju, bili smo planirani za rukovodeće kadrove u zdravstvenom sistemu Republike Srbije, međutim, vidite, ima, ali na prste jedne ruke mogu da se prebroje. Ja sam dobio neku funkciju u Srpskom lekarskom društvu, ne neku, nego sam predsednik intersekcijskog odbora za zdravstveni menadžment. I to sam praktično od osnivanja, ali Srpsko lekarsko društvo je ovako kao najstarija zdravstvena ustanova bitno, pa eto, ta čast pripala meni. Međutim, nisam ovako u zdravstvenom sistemu dobio rukovodeće funkcije. Šta u realnosti podrazumeva zdravstvena politika, odnosno drugim rečima, kakva je zdravstvena politika u Srbiji? Vidite, upravo pomenuti intersekcijski odbor za zdravstveni menadžment Srpskog lekarskog društva kad je osnovan, ja sam insistirao na tome da primenimo sva ona znanja koji smo završili na toj specijalizaciji. I učestvovali su i profesori sa Fakulteta organizacionih nauka, konkretno profesorka Vinka Filipović i profesorka Rada Janičić. Znači, dva profesora su učestvovali u radu tog intersekcijskog odbora i mi smo sve u prve 3 godine rada, dakle do 2012. godine, obuhvatili sve aspekte zdravstvene politike, kako bi to trebalo da se usmerava, kako dalje da se radi, koje su reformske greške, što je bilo najteže sprovesti. Na primjer, vi u prosveti znate da je bolonjska reforma greška, da je naš prosvetni sistem bio bolji pre toga. Pogotovo kada su u pitanju zdravstvene struke. Na medicini i na stomatologiji se lošije znanje daje mladim naraštajima nego što je bilo pre Bolonje. Jednostavno je sistem takav da uđete u neke points, poene, ovo ono, a da nije to znanje kao što je bilo pre. Sad, u zdravstvu je to najgore urađeno kada je u pitanju primarna zdravstvena zaštita. I mi smo još pre 10 godina doneli jedan ovako zaključak. Učestvovali su u tom zaključku, nažalost, pokojne primarius Mirjana Mojković, Nevenka Dimitrijević i primarius Mirjana Lapčević, koja je i određena bila pre nekoliko godina da bude šef te komisije za primarnu zdravstvenu zaštitu pri Ministarstvu zdravlja, gde je dokazano da je sistem kapitacije u primarnoj zdravstvenoj zaštiti unakazio našu primarnu zdravstvenu zaštitu. Međutim, vidite, nekako nema snage da se to izmeni. Nema snage i nema volje? Nema volje, po meni nema volje. Jer vi samo trebate da vratite službe na nivou primarne zdravstvene zaštite, dakle domove zdravlja da vratite na ono što je bilo pre nekih 15 godina. To nije nikakav problem. Bilo bi dobro kad bi što vratili pre 30 godina kako su radili domovi zdravlja. Dakle, pre onih sankcija iz 92. godine. Eto, vidite, to nije neki strašan period. Eto, 31 godinu da se vratimo unazad, mi se svi sećamo kako je to bilo. To je bilo
za našu populaciju idealan zdravstveni sistem. Zaista, 90-a, 91-a, to je neki onako zenit bio našeg zdravstva, nije se postiglo bolje od toga. Znači, od sredine 80-ih do početka 90-ih je bilo onako da vi zaista ste imali jednu sjajnu sliku kako se rešava stanje zdravlja populacije u svim aspektima, pa čak i kardiovaskularne i maligne bolesti koje su od uvek bile problem. Ali je tada to rešavano zaista solidno, govora nije bilo o listama čekanja. Dakle, sa aspekta zdravstvenog menadžmenta, pazite, to je ono što ja pokušavam da objasnim, pa onda neće da me puste na nacionalnu frekvenciju. Ne smete vi da idete u inovacije, da primate nešto što vam dolazi sa zapada, što je nepouzdanog konačnog ishoda šta će da se desi. Dakle, to je čist eksperiment. Vi trebate, ako nešto nije u redu, da vratite na ono staro, ako je ono bilo bolje. Po svim statističkim vrednostima je bilo bolje. Šta je bio problem prethodnih 10 godina? Problem je bilo što navodno nije bilo dovoljno para u budžetu. Sada predsednik države tvrdi da imamo puno para u budžetu. Pa onda vratite na ono što je bilo bolje u zdravstvu. A ovde moram da postavim jedno podpitanje. Upravo govorim u prilog tog vraćanja na nešto staro. Možda jedan od najboljih primera i humanosti i lekarskog poziva jesu lekari u Nišu, upravo u kardiohirurgiji, gde više nema listi čekanja, zato što su oni koliko nedelja i koliko dana radili bez 100 dana. 100 dana su radili. Dobro. Evo, sad što se tiče prvo tih kolega, naravno javna pohvala i šta može njima da se uradi. Pošto je složen sistem tog nagrađivanja, oni ne smiju da dobiju nekakva ekstra finansijska sredstva. Međutim, apsolutno imate pravo da im date slobodne dane, da im povećate godišnji odmor, da na razne načine omogućite njihova odsustva. Naravno, ukoliko to služba dozvoljava, pošto oni ako odu na odsustvo više nego što treba, uopće se stvoriti liste čekanja, ali postoje drugi načini na koji može njima da se izađe u susret, da se nekako ipak nagrade za to što su uradili i u što treba da se sindikalne organizacije malo više uključe. Ja sam inače član glavnog odbora Republičkog sindikata lekara i farmaceuta, kao predstavnik Kliničkog centra Srbije sam tamo i onda znam da je ovo zaista bio jedinstven slučaj gde jednostavno nikako se ne pokreće unutar sindikalnih organizacija pitanje kako bi se recimo nagradili ti ljudi koji su žargonski rečeno prešli igricu. Da jednostavno se sindikati time nedovoljno bave. Ja sam to skoro... To pitanje samih lekara i njihove želje, odnosno odgovornosti prema sopstvenom. Pa vidite, sigurno da je pitanje samih lekara, samih tih kolega. Naše je da se njima ponudi. Možda oni ljudi neće, hoće da rade normalno dalje, ne treba im nikakva nagrada. Zna se onda šta postoji, opet iz starog sistema, sistem plaketa, sistem ordenja. Imate način na koji ćete njih nagraditi. Ali ako ovo sada, ova akcija niških vaskularaca ostane marginalizovana, neće vam to niko više ponoviti. Dakle, tu sad država treba da se isprsi. Po meni su oni mnogo više zaslužili ordenja nego oni iz kriznog štaba, što su ih dobijali za budalaštine neke. Dakle, očekujete da to može? Pa ne očekujem uopšte, ali koristim ovu emisiju da apelujem na to. Isto ono ordenje i još jedan stepen više treba da se da tim ljudima ili više. Pa neki su čak iz kriznog štaba došli do mesta ministra. I ne samo to, nego povećavali im činove kao sanitetskim oficirima, a imali smo primjer da su bili dezerteri u toku rata, tako da to je bruka i sramota šta se radilo s tim ljudima iz kriznog štaba, ali evo vam sad jedan idealan primjer da se odgovori za stvarne zasluge recipročnom, ako ne i veću meru. Da se vratimo na pitanje zdravstvene politike i odgovornosti države same prema svojim građanima. Već duže vreme, zadnjih možda 15 godina, se govori o beloj kugi, odnosno da nas je sve manje. Kako bi se taj problem rešio, država je ušla u proces povećanja, odnosno pokušaja povećanja nataliteta na razne načine. Kako to komentarišete? Pa prvo, država nije uradila povratak na neke mere koje su postojale, recimo, u vreme bivše vlasti, a sada su izbrisane. Naprimer, znamo svi da postoji sistem nagrađivanja jednokratnog, u redu. Ajde, taj deo gde je jednokratno nagrađivanje ne osporavamo, to je u redu, to treba tako da bude, ne treba to
dirati, dakle to je jedan deo koji je korektan i sasvim dovoljan. Međutim, vidite ovako, na primer, kada je u pitanju ovo što je sad donela Skupština grada Beograda, da je pored besplatnih udžbenika su dati i besplatni vrtići. Nekada je postojalo da ko ima jedno dete u vrtiću plaća određenu svotu, a ko ima drugo dete, to drugo dete plaća polovinu. Sad to više nema. Tek treće dete je besplatno. Znači, treba vratiti i ovo, da i drugo dete plaća pola. Znači, to je jedna mera koja nije iz vremena bivšeg režima primenjena, trebala bi da bude. Ništa to specijalno nije komplikovano sprovesti. Dakle, ako neko ima jedno dete, to je puna cena. Ako ima drugo dete, za drugo dete polovina, a treće dete ne plaća ništa. Dakle, to je sasvim korektno. Sada je problem samo za ovo drugo dete, da za njega nema nikakve mere, a trebalo bi da plaća pola. To je, na primjer, ono što momentalno može da se donese na nivou svih lokalnih uprava i samouprava. Onda sledeća mera koja bi mogla da se donese kada je u pitanju povećanje nataliteta je preispitivanje onog ugovora koje je potpisala biolaboratorija Univerzitetskog kliničkog centra Srbije sa inostranstvom, sa Špancima. Dakle, nikakva akcija Republičkog zdravstvenog fonda, prepoznatljiva akcija, nije postojala gde bi se stimulisali domaći donatori sperme i jajnih ćelija. Dakle, ja sam upravo ispred te sekcije Intersekcijskog odbora za zdravstveni menadžment Srpskog lekarskog društva pisao dopis Republičkom zdravstvenom fondu da to što je bila nekakva objava u politici ili nekakva oskudna objava na nacionalnoj frekvenciji nije adekvatan marketing menadžment. Dakle, ne može to tako, to je jako bitna stvar za nas. Trebalo je stimulisati donore. Dakle, s finansijskim sredstvima, kakvim god hoćete drugim povlasticama, koje odgovaraju građanima. Dakle, time treba Ministarstvo finansija da se bavi, kako će ono najpre dospreti do građana koji žele da budu donatori sperme i jajnih ćelija, a onda da se oforme odgovarajuće lekarske komisije na nivou Ministarstva zdravlja, da bi se proverila sposobnost nekoga da bude donator sperme i jajnih ćelija. Jel postoji uopšte? To uopšte ne postoji. To uopšte ne postoji. Nema takvih lekarskih komisija. To vam je tročlana lekarska komisija koja od petominutnog pregleda i uvida u zdravstveni karton pacijenta može da ustanovi da li je on odgovarajući donator, a ne da se uvozi sperma iz Španije nepoznatih donora, koji mogu da imaju razne kongenitalna oboljenja, razne kongenitalne anomalije, da imaju nekakav status koji apsolutno nama ne odgovara. Dakle, to je urađeno očigledno zbog nekih finansijskih razloga. Neko je napravio, žargonski rečeno, kombinaciju da ovde nama upropašćava naš genetski status. Jer vidite da se sada... Može to genetski? Pa kako da ne može? Vidite, naš narod ima prepoznatljiv genetski status. Dakle, apsolutno je prepoznatljiv i to je dokazano i ja sam tako učio. Jako mi je žao što sada ova svetska nova normalnost nosi izmene tih doktrina na koje smo mi naučeni. Dakle, koliko sam shvatio ovu ministarku, ona pokušava sada da nam objasni da mi kao narod nemamo nikakvu specijalnu prepoznatljivu genetiku. Znači, to je Bjegovićki. Dakle, ona sama to nikada ranije nije pričala, dok nije postala ministarka. Dakle, to je nemoguće da ne zna svoj predmet koji predaje na fakultetu tako dobro. Mi sad da uzmemo udžbenik iz koga je i ona studirala, ima nešto i što je ona pisala, videli biste da to nije tačno. Dakle, mi imamo kao narod prepoznatljivu genetiku. Njena priča ide u smislu prilagođavanja priči biznisu koji je napravljen. Dakle, biznis je napravljen sa nekom tom španskom kompanijom. Ne znamo da li je španska, nego mislim i Španije, vi znate da na teritoriji Španije može da bude registrovano odakle hoćete. Dakle, mi sada menjamo udžbenike iz kojih smo učili da bismo prilagodili za narod priču biznisu koji je ovde napravljen, jer su ipak u pitanju budžetska sredstva koje su pare građana. Dakle, ovde građani plaćaju da bi se naše žene inseminisale spermom iz Španije umesto domaćom spermom nekih momaka iz Golije koji bi se prijavili na taj konkurs kako smo mi to predlagali. Konkretno ja sam stavio svoj faksimil
i potpis na taj predlog, ili jajne ćelije da dobijamo od nekih crnkinja iz Afrike umesto od naših žena koje bi bile bogato stimulisane za takav jedan čin. Dakle, tu je jedna katastrofalna greška napravljena u borbi za natalitet. Ja ne znam kako je vrhu države to prikazano, ali što se mene tiče, ja sam poslao na sve relevantne adrese. Tako da ne mogu da kažu da nisu dobili. Ovako kako sam vama rekao, tako je predočeno svima, jer to je velika opasnost za naš narod i državu i jednostavno sam i ispred RAS Akademije i ispred Pokreta Srpske sabornosti morao to da udarim na sva zvona, ali vidite, osim... Ne. Dobio sam odgovor iz Republičkog zdravstvenog fonda koji je glasio ovako, parafrazirat ću vas: poštovani profesore, moramo da vas obavestimo da nije Republički fond taj koji je sklapao ugovor sa dotičnim partnerom iz Španije, već je to uradila ta laboratorija iz Univerzitetskog kliničkog centra Srbije. To vam je odgovor ovako... Pa naravno. Naravno. Znači, vidite, sad nas dvoje da se dogovorimo da sklopimo neki ugovor. Da li bi nama Republički fond dao pare? Naravno da nam ne bi dao pare. Evo nas troje ovde, vi, ja i kamerman, napravimo jedan ugovor, vrlo fin. Recimo, bude nešto jako dobro za narod i državu. Pa nikad nam ne bi dali pare za to. A za ovo što je napravljeno sa Španijom, znači na neki mig sa strane, jednostavno sredstva su data za taj ugovor koji je pod znacima navoda podoban. U sklopu tog podsticaja postoji još jedna, možemo slobodno kažemo, opasnost. Znamo da je porodica osnovna jedinica i zdravog društva i zdrave omladine i svega ostalog. Ovim podsticajem je dozvoljeno da žene same budu samohrane majke i da same odluče da odu na oplodnju veštačku i da same gaje bebe. U šta nas to vodi? Pa dobro, zavisi od psihičkog statusa te žene. Znate, ja vam stalno pominjem... Psihički status ili u pitanju razvoj deteta unutar porodice? Pa sigurno da je bolje da dete ima oba roditelja i da raste unutar veće porodice. Međutim, vidite, vi neku ženu koja je sklodna nekim poslovnim aktivnostima, koja je psihički, psihofizički sasvim normalno razvijena, ne možete njoj da osporite pravo da ona želi sama da odgaja dete. Da vam nikada ni u jednoj državi neće biti takav zakon da je to zabranjeno. Znači, jednostavno, napredak civilizacijski je takav da se ženama to odobrava. E sad, pre same inseminacije trebala bi da postoji komisija koja rešava slučaj po slučaj, kada je tako nešto škakljivo u pitanju. Mi to nemamo. Mi smo imali nekad komisije za promene pola. Razumete? I u komisiji je psihijatar, recimo. I ako vide da je pacijent lud, oni ga vrate. Nema menja, pa to je bilo u vreme akademika Save Perovića i bio je tu, još uvek je aktivan profesor Milošević iz gradske bolnice. I on je bio u tom konziliju. Znači, ja to znam do najsitnijih tančina. Svaki, nije baš svaki drugi, ali recimo svaki treći je vraćan zbog psihičkih nedostataka. Ono što je meni takođe upalo u uho, da tako kažem, jeste da ove žene koje bi bile samohrane majke, gornja granica za apliciranje je 50 godina. S druge strane, za usvajanje dece, kada bračni par želi da usvoji dete, ukoliko ne mogu da imaju potomstvo, njihova starosna granica je 45 godina. Pa da, vidite, to disproporcija nije nikakav menadžment. To je apsolutno nikakav menadžment. Tu stalno zaboravljamo još jednu vrlo bitnu kategoriju, a to je stimulisanje onih majki koje su se već kao majke dokazale. Dakle, majka koja vam ima dvoje dece, rodit će vam ona i treći. Samo mora malo država da je podrži u tome. To je još jedan deo koji je onako, u medijima se ne govori otvoreno o tome. Prema mom skromnom mišljenju, bolje je te majke podržati nego one koje se muče da rađaju. Jer ova je dokazana kao roditelj. Neće biti tu velike muke. To je lakše i jeftinije mnogo za državu. Naravno, treba i ovima drugima pomoći, ali vidi se s aspekta menadžmenta koji je posao lakši. To je sasvim prosto i jednostavno. A ovde se ovako vrši zamešateljstvo i komplikuje situacija da ispadne kontra. Dakle, tu je još jedan veliki problem. I kad smo kod ovih zakonskih odredbi, samo to da ne zaboravim, vidite,
tu je veliki problem suštinski nastao sa tim našim povezivanjem, sa tim nekim kao evropskim organizacijama, znate. Mi kao narod imamo zaista dovoljno kapaciteta da se sami bavimo tim problemom. Tu nema neke velike filozofije koja vas odvodi na stramputicu povezivanja sa nekim tim zapadnim asocijacijama, udruženjima, jer one nameću da vi menjate svoj zakonodavni sistem. Krajnji efekat je promena zakonodavnog sistema kod nas. Da biste vi bili član nekog, šta ja znam, Euroborda u nečemu, vi morate da prilagodite svoj zakonodavni sistem da bi vas oni primili u članstvo. U svim zapadnim zemljama je, na primer, jedan od zakonskih odredbi da istopolne zajednice mogu da usvajaju decu. Kod nas to, Bogu hvala, još uvek nema. Ali vidite, i Hrvatski sabor i Crnogorski parlament su morali to da usvoje da bi pristupili nekim zapadnim organizacijama. Eto, za nas to ne valja. Nama će, pa vidjet ćemo sad da li ćemo izdržati pritiske ili ne. Prema mom skromnom mišljenju, to će nama smanjiti natalitet. Jer ako vi forsirate istopolnu zajednicu koja je besplodna, to je samo po sebi smanjivanje nataliteta. Ja sam to pisao u onoj mojoj knjizi o kojoj smo diskutovali prošli put. To je matematički izračunato. Nema šta tu da se buni koja zajednica kad to napišete. To je jasno kao dan. Dakle, tim zbližavanjem sa tim zapadnim organizacijama vi neminovno morate da menjate zakonodavni sistem da biste bili njihovi članovi. A zakon koji oni traže, jedan od tih i ovaj koji smo sada pomenuli. Dakle, to je suština tog problema i sledeća zamka na koju ćemo mi naići ako me ne budu vlasti poslušale za ovo što sad ovde večeras pričam, a u budućnosti to sigurno može se očekuje. Malo pre ste, Aleks, spomenuli RFZO kao organizaciju koja daje pare iz budžeta za razne stvari. Vi ste imali čak i neku, ajde tako kažemo, ličnu priču koja je bila vezana za njih i koja nije, da tako kažemo, bila humana. Da, pa izuzetno nehumana. Vidite, moje srednje dete, ćerkica, imala je maligni tumor mozga i posle uspešnog hirurškog lečenja i zračne terapije trebalo je da se određeni citostatik primeni u njenoj terapiji. Tada je citostatik temozolamid u Parizu već bio dokazan kao delotvoran za tu vrstu malignih tumora. Ovde uopšte nije bio ni na kakvoj listi. On je tek te godine, posle primjene na mojoj ćerkici, ušao i, Bogu hvala, druga deca sad time mogu da se leče. Međutim, ja sam uspeo da smanjim troškove lečenja mog deteta u Parizu sa $500.000 na 56.000 evra, jer je bila kao nekakav vid naučno-istraživačkog rada. I zahvaljujući profesoru Žaku Grilu je to sve ispalo tako. I vidite, vi smanjite troškove 9 puta i RFZO vam to ne isplati. Dakle, 10 godina je trajala ta borba, s obzirom da je reč o 2011. godine, da je tek 2014. godine napravljena komisija za slanje u inostranstvo. Stalni izgovor je bio kako nije još bila oformljena komisija koja je to slala u inostranstvo, koje trebalo je dete sačeka 3 godine pa da se razboli. Gluposti. Pazi, to su takva rešenja, meni stizala da je to totalna nebuloza, razni su političari učestvovali u tome kao da mi pomognu, niko mi ništa nije pomogao, verujte mi. To je došlo do tog momenta da je sad aktuelna ministarka upravo hirurg koja mi je operisala dete i da je ona to odbila. Dakle, to je nešto neverovatno, pa s obrazloženjem da je to sad 10 godina prošlo, da je nastala zastara i tako. A može li to ikada? Ja mislim da ne može, ali vidite kako to gledaju. To nađete 2-3 pravnice, one tamo u Ministarstvu zdravlja, date joj direktivu da nađe neku začkuljicu po kojoj će da vas odbije i tako. Ja dobijam ta rešenja. Znači, to je toliko nehumano prema meni da ja zaista smatram da je to vrsta odmazde zbog ovih stvari koje ja pričam i u vašim emisijama i u nekim drugim, gde osim osvete prema detetu što je otac takav kakav je, ne vidim drugi razlog zašto nije isplaćeno, ponavljam, da se mnogo veće sume sada uplaćuju nego što je to. A da sam uspeo da 9 puta smanjim troškove, jer sam hrabro ušao u nešto što sam verovao kolegama iz Francuske da će biti delotvorno za nju. I nemam, apsolutno... Da, Bogu hvala, jeste. Sada je to regularno. To je sada protokol koji je potpuno regularan. Tako se leče deca.
S druge strane, moramo da napomenemo i to da se upravo ta vaša lična priča koristi u neke političke svrhe. Vi ste imali i pokušaj da uđete u politiku sada na posljednjim izborima. Pa jeste, pokušaj je bio sa... I tu ste imali obećanje... Pa imao sam obećanje, opet niko ništa, ma kak, niko ništa. Vidite, lista Snaga sabornosti naroda koju smo osnovali profesori Nestorović, Ševarlić i ja, je pokušala da prikupi potpise građana za izlazak. Za to je bio zadužen profesor Nestorović, jer on je imao udruženje Zmajevi sa preko 200.000 ljudi. Međutim, jednostavno, ono što bi on čovek mogao za jedno popodne da uradi, nije moglo da se izvrši, jer notari nisu hteli da nam overavaju potpis. Mi smo uspeli da overimo, mislim da je bilo u unutrašnjosti 4.800 potpisa, u Beogradu 2.700, preko onih overivača opštinskih, gde smo imali neku vezu pa neko dođe pa nam overi, a notarima je bilo strogo zabranjeno da se nama overava i to ne može da radi opozicija. To može da uradi samo vlast. Može da uradi vlast na zahtev opozicije, jer očigledno da je delu opozicije smetalo ako mi izađemo na izbore, da ćemo pokupiti njihove glasove. A na koga mislite? Pa mislim na ove rodoljubivi ovaj deo opozicije, da je njima to smetalo. Jako. Jer to su ljudi koji bi svi nama dali glas. Ne bi ovi prošli, niko od ovih ne bi prošao da je naša lista bila. Nadam se da će na sledećim izborima biti tako, pošto zaista ovi su se loše pokazali. Hoćemo, spremit ćemo se. Onda smo se ovako dogovorili. Profesor Ševarlić je zbog velikog svog prijateljstva i mog prijateljstva sa pokojnim generalom Božidarom Delićem podržao koaliciju NADA i sigurno je da su profesori Ševarlić i pokojni general Delić omogućili njima da prođu tako dobro na izborima. A profesor Nestorović se dogovarao sa lekarima za nauku i etiku da se ipak nekako ta njihova lista podrži koju oni imaju u okviru tog patriotskog bloka. To je doktor Antonijević. Jeste. Ja sam se dogovarao sa Boškom Obradovićem i Dverima da se podrži njihova lista, jer oni su bili debelo ispod cenzusa, 1,9% su imali, a stigli su na preko 4, zahvaljujući pre svega profesoru Nestoroviću, a onda i meni, jer profesor Nestorović nikako nije želeo da podrži Boška Obradovića, zašto to ne znam, to ako on bude hteo da vam kaže, jer oni Ševarlić imaju jedno mišljenje o njemu koje ja nisam, nije mi tako bilo ranije mišljenje. Naravno, u okviru svih tih naših dogovora, pitani smo ko šta hoće. Ja sam rekao, samo mi sredite ovo za dete, kako ćete mi srediti, nemam pojma. Maltretiraju i meni porodicu ovde 10 godina, dajte da se to već jednom završi. Kada su postali... Ali to kad kažete da vam sredi za dete? Pa bilo kako. Ne ispod žita, nego bilo kako. Da se formalno pravi. Verujte mi, uopšte nisam neku upečatljivu ideju imao kako će oni to da mi daju. Da li će uspeti da srede sa novom vladom Srbije, da se donese uredba vlade Srbije, što je pravno moguće bez obzira na zastaru, ili će dati od budžetskih sredstava koje dobija patriotski blok, milione su dobili, meni je to sve jedno, važno je da mi se taj problem reši. Međutim, vidite, podneli su zahtev, bili su sigurni ovako u razgovorima sa mnom da će nova ministarka to da omogući, jer je ona ta koja je operisala dete, međutim, stiglo je odbijajuće rešenje, onda su svi bili u šoku i potpuno prekinuti su svi kontakti sa mnom. Dakle, meni to nikako niko ne želi da sredi i očigledno da je tu nekakva poruka meni da li ja treba da se iselim odavde s porodicom. Pazite, ne tražim ja račune za benzin, nego tražim račune za lečenje deteta od malignog tumora mozga. Ja i moja porodica nećemo propadnemo za tih 56.000 evra, ali da vidimo zašto me maltretirate toliko. Mora to javnost već jednom da zna šta moja porodica i ja doživljavam. To jednostavno mora da se iznese u javnost taj slučaj. Da dobijate, ovde po $500.000 evra se uplaćuje za neke podobne, a jednog čoveka maltretirate koji ima veliki doprinos. Molim vas, moj doprinos i za narod i za državu je daleko veći od svih tih koje smo sad pomenuli, koji su se denuli u politici. Tako da, jednostavno, njihove ideje o tome da o tome ne treba pričati, da
jednostavno ima i neke druge bolesne dece, tako da se to razvodnjava. To je sve usmereno na to da nekako ja posustanem u toj svojoj ideji. Verujte mi, meni je u pitanju moja ćerkica i ja neću nikad odustati od toga. A hoćete se iseliti iz zemlje? Pa neću, dok god mogu da živim i radim, neću. Ako baš budem primoran, eto, Bogu hvala, zanat mi je takav da mogu. A hoćete nastaviti, što se kaže, da talasate? Pa ovo uopšte nije talasanje. Da je iole normalna država. Pazite, ne samo da bi primenili sve što pričam, nego bi još ja podobio te silne ordene i plakete. Jer vidite, postoji ozbiljan deo u Pokretu Srpske sabornosti je starešinstvo računalo koliko je iz te predizborne kampanje što smo imali nekih mojih ideja i inicijativa iskorišteno. 27. Jedini pošten je bio doktor Antonijević, upravo iz Patriotskog bloka, koji je otišao u Skupštinu grada i podneo sledeći zahtev. Molim vas, na osnovu inicijative profesora doktora Aleka Račića i Pokreta Srpske sabornosti da se napravi spomen obeleže jasenovačkim žrtvama kod Kule Nebojše, jer je tu masovna grobnica bila gde su leševi zakopovani koji su plutali samo. Znači, to je najčestitiji, najpošteniji pristup koji sam ja vidio. Ostalo je sve na neki način izvršena krađa intelektualne svojine. Prisvajali su te ideje i inicijative, a ovo je jedan svetao primjer gde ipak meni daje stimulans da još ima dobrih ljudi. Kad ste već spomenuli doktora Antonijevića, kako komentarišete da je konačno sud časti presudio u korist? Pa vidite, to je bila jedna od glavnih ideja profesora Nestorovića da smo on i ja dužni da tim kolegama pomognemo koji su bili na ivici gubitka licence. Evo, ja sam njima pomogao, da imamo sad šta će oni da mi urade za dete. Znači, ja uvek prvi pomognem. Ajde da vidimo sad šta će bude za moje dete. Evo, posle ove emisije. Vi insistirajte na tim pitanjima ako vam neko dođe u gost. Da vidimo šta će bude, pošto taj slučaj se zna. Dobro. Da se vratimo na temu sa početka emisije, a to je natalitet i da li nam preti demografski sunovrat. Liste čekanja za veštačku oplodnju, da li imate uopšte informacije kolike su, kako se aplicira, ko je podoban, ko nije podoban, kako tu stoje stvari što se tiče zdravstvene politike? Pa vidite, rekli smo da je Srbija donela mnoge od tih mera koje su pozitivne. Dakle, ja nisam u tom nekom političkom fazonu da po svemu pljujem što je donela vlast. Dakle, iz tog dela mnoge stvari su donete pozitivno. Loša stvar je ovo što smo rekli o veštačkoj oplodnji genetskim materijalom iz stranih država. To je loše. Ali smo dali rešenje kako to treba da se prevaziđe, da se okrenemo domaćim donorima i našim resursima genetskim. Istovremeno, te naše genetske resurse treba na neki način zaštititi, sačuvati. Dakle, postoje sada tehnološke metode kako to može da se sačuva tako da ne bude lista čekanja o kojima pričate. Jer vi da ponudite adekvatan stimulans donorima spermi i jajnih ćelija, imali biste toga na pretek. Samo nije urađen menadžment kako treba. Ni iz zdravstvenog fonda, ni iz Ministarstva zdravlja. Dakle, moraju da se stimulišu donori za to. I problem nestaje istog sekunda, verujte mi. Neće stići kolege da izvrše inseminacija koliko će imati uzoraka. Jer vi ste imali jednu priču direktorke zdravstvenog fonda, javilo se 5 donora sperme i 2 donorke jajnih ćelija. Pa zato što nisi obavestila nigde, nije te bilo u Dnevniku 2, tek je došlo u Dnevnik 2 da obavesti kako je potpisan ugovor sa Špancima. Pre toga nigde nije bio. Dakle, vidi se da je neko napravio kombinaciju i da je sakrio biznis za sebe. To je to šta se tu desilo. Šta nas više košta kada bi se stimulisalo domaće stanovništvo? A stimulacija domaćeg stanovništva vas nikako ne košta. Dakle, to je upravo ono što je radila, recimo, naša vlast uplatom onih 100 € na matični broj. Dakle, tad su davali džabe, a ovo ne daju džabe, ovo daju za učestvovanje u jednoj ozbiljnoj delatnosti. Dakle, ako ima para u budžetu, to u stvari vam ne košta ništa. Mnogo veću korist vi dobijete za svoju državu i svoju naciju ako to posmatrate tako. I u dugoročnom smislu, ako bi se sa time nastavilo, to je pravo i nepresušno bogatstvo onoga što mi zaista ovde imamo. Jer vidite, problem u društveno-političkom životu, što sam ja i znao pre ulaska u politiku, što vam političari razmišljaju kratkoročno, najviše do kraju mandata.
Znači, aktualna vlast može da razmišlja još nekih godinu dana dok ne budu ovi lokalni, vjerovatno će biti parlamentarni izbori, i da tu napravi poene političke zbog koga će narod za njih da glasa. A ovo što sam ja rekao je jako dugoročno. I oni ne razmišljaju o tome, ne treba im ta investicija. Dakle, tu je taj problem zbog čega neke stvari se ne rade od onoga što ja predložim, a nadam se da će već jednom, ako se pogleda recimo ova sad emisija koju imamo, da se uzme narodu pamet pa da glasa za ono što mu donosi dobit njihovoj deci, ako smo vi već prevaziđeni u nekom životnom smislu zbog svega što nam se izdešavalo. Jer vidite, problem kod nas je da mi nekako suviše lako prihvatamo to što dolazi sa zapada, u svakom smislu. Ovde smo dali u ovoj emisiji nekoliko primjera onoga što je jako loše. Međutim, nikako se ne daju primjeri šta bismo mi to trebali da uradimo ako je već toliko teško da se vratimo na ono što smo imali. Pa evo, imamo primjer Belorusije. Je li to evropska zemlja? Jeste, jer narod sličan nama, jeste. Oni apsolutno svoje domaće resurse koriste za sve. Dakle, i za ova pitanja koje smo sada rekli, pa u okviru zdravstvene struke i pravilna ishrana, je li tako? Znači, kod njih je zabranjena GMO hrana, koja isto može da bude jako veliki uzročnik neplodnosti. Dakle, o tome ima stručnjaka većih od mene koji su pisali i obrazlagali. A Belorusija je zemlja kod koje je zabranjena GMO, ima sopstvenu prehrambenu industriju, koju samo izvozi, nema uvoza, dakle, nema potrebe za tim. Ona jeste možda u nekom smislu plodnija zemlja od naše, ali klima oštrija. Dakle, kod nas je blaža klima i automatski može više da se zapati voćki i povrćki. Dakle, prosto i jednostavno vam je kako možete da preslikate primere od pametnih naroda. Međutim, vi znate šta tu biva. Problem uvozničkog lobija, razni drugi lobiji su problem tu, zbog čega ne mogu da se implementiraju takve vrednosti. Ali meni je kao profesora tog menadžmenta jednostavno imperativ da moram da kažem koji je primer kako bi trebali da postupamo. Ako već tvrdim da mnoge stvari sa zapada nisu kako treba. Evo jedan primer kako bi, jer ne možemo stalno da se okrećemo ka Rusiji koja je zemlja sa 150 miliona ljudi, nije dobar primer. Evo jedna zemlja koja je odličan primer kako bismo mi mogli da postupamo i čije bismo propise mogli da implementiramo. Sad kada slušam kako govorite, nameće mi se pitanje, a vi sebe vidite kao doktora ili više kao političara? Ili je to sve ujedno? Pa ja nisam mogao da se bavim mojom lekarskom strukom kako treba. Onako kako sam ja zamislio. I vidite, u vreme Srbije i Jugoslavije moja karijera je bila državni projekat. O tome nema govora. To se znaju profesori koji su učestvovali. Nažalost, mnogi više nisu živi. Taj projekat nije uspeo zbog raznih društveno-političkih okolnosti, zbog stranačkog nametanja kadrova u zdravstvu, rukovodilaca u zdravstvu. Sam stalno imao neke ljude koji me gledaju bledo, onako dođu iz nekih organizacija, ne zaslužuju to mesto u zdravstvu, jednostavno ne mogu da isprate to što sam ja predlagao. Ja sam iz teške muke i nužde ušao u sve ovo. Naravno, jedan dodatni stimulans je bio i slučaj mog deteta, jer to je čist društveno-politički problem, to što se meni desilo. I onda dajte da promenimo nešto, da vidimo, verovatno će me prevazići vreme, pa neću uspeti sve svoje delove tog državnog projekta, kako je sazdana moja karijera bila, da ispunim i da primenim u našem zdravstvenom sistemu, ali da vidimo onda, kada smo već nanjušili odakle postoji problem je društveno-politički, šta u tom konglomeratu mogu da izmenim da bih jednostavno omogućio nekome ko dolazi posle mene da mu se ne desi isto kao meni. Ali verujte mi, to bez visokih funkcija u državnom sistemu ne može. Čak je ministar zdravlja niska funkcija za to, jer smo rekli da se zdravstvo ne finansira samo. Tako da, eto, to je neko iznuđeno rešenje. Bogu hvala da sam završio taj menadžment sa najvećim mogućim ocenama, jer me to zanimalo. Video sam tada, ja 2007. godine, kao mlad doktor nauka, kad sam se pojavio na fonu, video sam ja tu šta je suština tog problema. Odmah bilo jasno da to bez visoke politike neće biti rešenja, ali sam probao još neko vreme eto tako da radim, prepoznajući razne probleme. I sada kada je sve sagledano, ne sada, nego eto pre te 2-3 godine,
kad sam ušao u politiku, video sam koliko je teško doći na neku poziciju, jer tu se dele karte. Znate, to su velika sredstva građana koje se uplaćuju, budžeta koje odlaze recimo za neke nevladine organizacije koje vam napišu nekakav projekat i vi nemate komisiju koja isprati rad te nevladine organizacije koja je recimo dobila $1.000.000, da vi utvrdite da li je utrošeno u taj projekat za koji su uzete pare iz budžeta, to su naše pare, ili je otišlo za recimo neki antisrpski rad. A verujte mi, preko 90% rade protiv naroda i države. A sam narod finansira to. I vi ste doveli naš narod u jednu apsurdnu situaciju da sami finansiraju svoju propast. Eto, to mi kako ja onda da izguram svoju karijeru koja je bila državni projekat tada SR Jugoslavije. Dakle, ne može se bez društveno-političkog života, nažalost, i vidjet ćemo u budućnosti kako će građani da ocene ovo čime se ja bavim. Jel očekujete da će demografski sunovrat da prestane ili barem da se zaustavi ili ćemo nastaviti dinamizam? Bez primene ovih mera koje sam vam ja rekao u emisiji neće moći da se zaustavi. Znači, mi možemo samo da zaustavimo, a bez primene ovih mera ni to nećemo moći. Bio je ovo Ale Kračić, veoma konkretan, sa konkretnim predlozima koji treba svima nama da budu imperativ. Hvala vam još jednom na ovom stvari. Molim i drugi put.